I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana. Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Putuje Latifaga, putujem ja. Evo ga ekipa, 20 do 4 je. Lagano smo krenuli prema Zagrebu. Šta nas gore čeka, to ćemo da vidimo. Da ugasim ovaj start stop sistem. Nervira me, pravo da vam kažem, ali nećemo dugo čekati. Idem na novi posao, pa ćemo vidjeti što nas čeka. Dogovorio sam se danas da dođem, kako bi mogao prespavati gore. Pa sutra ćemo se dogovarati detalje, ekipa moja lijepa, poštena, a uglavnom pretežno je to sve dogovoreno. Čekam naravno da me MS Express odjavi, i kad me MS Express odjavi, moći će me ovaj prijaviti. Vidjet ćemo gore, stićemo, bit će kasno, neću ništa snimati, pa ću vam snimati video možda sutra ću vam snimati jedan dan u Zagrebu. Uglavnom smo krenuli, idemo sad vamo dole da naspijemo gorivo i gas Zagreb. Vidjet ćemo koji nas to kamion gore očekuje, iako ja znam koji je kamion, ali eto, vidjet ćete vi naravno koji je kamion i šta ćemo voziti i gdje ćemo ići, šta ćemo raditi. Uglavnom sve ćete biti blagovremeno obaviješteni. Toliko za sad, pa se vidimo ili kasnije, ako se ne vidimo kasnije, vidimo se sutra. Uglavnom ponijeli smo GoPro kameru našu, sa njom ćemo snimati i lagano. Sad smo imali jednu malu intervenciju, evo ovdje kod Visokog, poslije petlje, nedaleko od uključenja na autoput, poslije silaza u Visokoj, ulaza na autoput, vamo prema Zenci, dole kaktu Zenca, stoji Cuko, leži nasred ceste. Stanijem, vratim se u rikverc, iznenađen sam koliko su ljudi ograničeni u mozak, govoriš im da uspori i ono ide na tebe da te zgazi, a vidi da nešto na cesti stoji i ne reaguje. Ne mogu da vjerujem, znači ljudi, koliko ste ograničeni, pojedini. Vidi se tačno da nešto ima na cesti. Ide ova iza mene, je brzo, malo ću ja prikočiti, nek prođe, hajde, nek prođe ovaj dozgo, pa ću ja se baciti, tačno. Nema vezi. Mi sad ćemo nastaviti naš put lagano. Znači, stao sam, izbačio za sve 4 žbigavca, sklonio sam Cuku sa autoceste da ga još dodatno ne bi neko zgazio, jer ljudi nehaju što je nešto na cesti. Ja sam prikočio, sklonio se u zaustavu, vratio se u rikverc, sklonio Cuku, naišla je policija, objasnio sam policiji što stojim tu, došla, vidjela, uslikala Cuku, dole auto stoji, kaže da nije on, rekao ne znam, vjeruj mi, ja sam ga vidio ovdje, rekao stao samo da ga sklonim, evo opro ruke, ja odo, kažem on sretno, hvala, rekao ništa, i to je to. Znači,
Ako vidite nešto na cesti, prikočite, smanjite brzinu, nemojte jurcati, banan ljudi, nemojte jurcati. I onda ispada, ja pametujem, ja ovako, ja onako, a to vam ništa vas neće ni ukočiti, niti ćete gdje prije stići ako usporite sa 120 na sat na 60 na sat za 10 sekundi. Prema tome, ne znam šta bi vam rekao, baka mi morate se svi preispitati, ja prvi pa i vi zajedno sa mnom, ali to su neke banalne stvari koje morate, ako učite neku prepreku na autoputu, da izbacite sve četiri žbigalca, polako da zakočite, prikočite, smanjite brzinu kretanja vašeg vozila, zaobiđete tu prepreku i nastavite. Ako ste u mogućnosti da je sklonite, sklonite je ljudi, sklonite. Evo ja sam krenuo naput pa sam stao, izgubio sam možda neki 5-10 minuta za to, ali šta, neću propast za 10 minuta ekipa moja. Ništa, eto, to je toliko od mene, pa vidimo se kasnije, ja odo lagano, evo vidimo, evo, 130 vožnja na autoputu, normalna, laganica, ekipa, ne žuri nam se nigdje, kad god dođemo, dobro došli. Ništa, pozdravi, vidimo se, ili u Zagrebu, ili sutra, vidjet ćemo, možda opet nešto bude, pa ćemo se opet uključiti. Evo ekipa, gledam neke hotele, ali hoteli skupi, neki koji su jeftini, koji su ono, ajmo reći, u redu sa cijenom, nemaju parking za auto, ekipa moja. I onda problem, ne mogu u hotel, htio sam u hotel da spavam. Imam jedan ja hotel u Zagrebu, Europa se zove, Ekstra hotel. Ekstra hotel, tu sam bio s Belmom, jednom, to sam ja mislim i snimao vam taj hotel, ali popunjen. Velik hotel, stvarno, sve, ali popunjen za večeras. Nažalost, tako da idem gore sad. Prošao sam Žepče ekipa, pravo da vam kažem, ne znam da li se vidim, ali eto, koliko toliko se vidim. Nisam ranije, eto vidite, trebao sam ranije, danas, nekad, možda juče, prekuće, rezervisat sebi hotel, znao sam da ću danas ići gore. Nisam, ajde, kon tamo putu ću naći, međutim, ima hotela, ali ja hoću da ima doručak, ali kad hoćete sve, ne može. Ne mora se 5 do 12 tražiti hotel ekipa, ali danas mi je bio dan svakako popunjen, tako da nema veze šta je tu je. Odo pravo odavde gore u kamion, a spavat ću kamion koga šiša. Dogovorio sam se tako i idemo lagano, lagano. I jutro ekipa, dobro došli u nastavak videa, evo nas, stigli smo sinoć. Doduše nisam htio sinoć ništa da vam javim. Ne znam i danas da li vam snimim kamion koji ćemo zadužiti, odnosno koji smo faktički mi zadužili. Ili ću vam to kasnije snimiti. Ali stojim ispred kamiona. Mogu vam na brzinu snimiti da vas ne držim u izvjesnosti. Da vas ne držim u neizvjesnosti, oprostite, lagano okrećemo našu kameru i jeste spremni? Jeste spremni da vidite šta smo to mi zadužili? Evo ga ekipa, Volvo FH Euro 6, 500 konja, znači to ćemo u budući voziti. 2017. godište je Volvo. Evo ima aluminijske felge naprijed. Normalne gume, aluminijske felge nazad. Prikolica je 2021. godište. Dobra. Kogl marka. Evo. To vam je to, tablica vam neću snimiti. Mali oštećenja, ali
ništa specijalno. Evo ga, 500 konja, Volvo. I jeste spremni da vidite unutra ovu makinju? Znači, ovo je Volvo sa jakom opremom ekipa i sa svim, tako da izvolite, uđite, kožna sjedišta, evo vidite, ja sam tu sinoć spremio jer sam tu spavao, evo kako izgleda Volvo, visoka kabina ekipa, imam gore te boksove, naravno ne trebam snimati jer svi znate kako izgleda Volvo unutra, uglavnom, evo, zastrto, prostrto, baš kao ja što volim. Ovo sve, ja sad idem, ekipa, vamo, da se nađem sa direktorom. Lagano palimo našu škodicu, ali prije toga sam trebao da otvorim ovu kapiju. E, evo nas u Volvu, lagano. Sačekajte da ubacim ovaj široki vijev. Evo ovako da vam malo snimim perspektivu Volva. Ima ovdje Volvovu tipku za automatsko paljenje brisača, pa nek sam struži kako mu odgovara. Uglavnom, idemo lagano vamo, evo nas ovdje na Jankomiru, trenutno prolazimo pored Jankomira. Svi znate, ovo smo snimali, nekad smo radili u Čombešpedu. Carina Jankomir, evo je vama, vidite, roza zgradica. Pozdrav za mog Niku. Joj, kako mi se zove, disponent iz Submarina. Joj, je li Josip? Zaboravio sam, ako gledaš burke moje, izvini. Nismo se čuli odavno, ali šta da se radi. Naravno, evo ga, tu smo, mala će nas gužba sad ufati ovdje kroz Zagreb, jer nam je žitnjak dole skroz na istočnoj strani Zagreba, to jeste faktički na ulazu iz Zagreb kad dolazite iz Bosne, odnosno odozdo od Slavonskog Broda, a Jankomir je na izlazu, a sad sam ja na ulazu u Zagreb, a žitnjak je na izlazu iz Zagreba. Mislim, ovo je gore sad zapadni dio gdje smo mi sad, ovo je zapadni dio Zagreba, a dole je istočni dio, to znate, ne moram vam pričati o tim stvarima. Volvo ko Volvo, nije loš kamion. Evo sad za ovo par kilometara što sam prošao, vidjet ćemo kako se ponaša na cesti kad je pod teretom. Sad ima tu parovi, ne znam šta je natovarano, par paleta ima, ne znam ja tačno. Idem ja vamo na žitnjak, na carinu, da natovarim resto i lagano da krenemo i da gasamo. Sad ne znam kad će utovar biti, ali nebitno, glavno da mi onaj se malo provozamo po Zagrebu. Ovaj kamion je full oprema, ekipa moja, ne znam ni ja sve šta ima šta nema, nisam gledao. Ima i ovaj ovdje za mrtvi ugao, ono tamo crno što vidite svira i svijetli crveno kad vam je tu neko, da vidim baš sad, neće sad, možda kad budemo išli u vožnju pa da vam to demonstriram, ali ne moram vam sad demonstrirati ništa. Uglavnom, tu smo, zadužili smo, evo kamion, to će biti naš kamion, samo ćemo ga mi voziti, ekipa. Pa šta da vam pričam, nemam pojma ni ja, družit ćemo se, raja moja. U Austriji pada snijeg, možda ćemo malo nešto i snimiti po Austriji, ako nisam ponio nosač za glavu, zeznuo sam se za GoPro kameru, snimam trenutno sa GoPro kamerom. Demonstrirat ću vam tu vožnju, ovaj
ovaj, kad pisni, sad ćemo to demonstrirati, kad ne iđe auto jedno od ozgo, mi ćemo ostati naravno od ovoj srednjoj traci. Hvala me frižider, zezan, nisam hranu ubacio, moram ubaciti, pa neće se ovo čuti. Neće se ovo čuti, škriputanje. Ali nema veze, hajde. I u Skani nam je to bio problem, pa možemo malo izdržati i ovdje. Trebao sam sad izbaviti migavac, ali kajka budemo išli malo brže. Ne znamo će li se sad ovaj aktivirati ovaj alarm za mrtvi ugao. I to je jako dobra stvar, baš što se tiče engleski. Ugašit ćemo ovo da ne crlja džaba po praznoj ovoj šajbi. Evo sad ću vam demonstrirati kad ovaj naiđe dozgo crveni. Ko fol, ja ovdje se prestrojim, ali sad ćete vidjeti. Svira mi i blinka, vidite, tamo crveno. To je ekstra stvar. Ekstra stvar, ekipa moja. Što ima, iako se mora navići na ovo, sve kontam da on svira, a nije nego ovo što je blinkalo, to svira. To je, eto, jedna pozitivna strana ovog kamiona i ove opreme. Što se tiče, kamion ima i alarm. Uf. Kožni, evo, volan, vidite, kožni volan, kožna su sjedišta. Šta ja znam, ne znam, ni ja nisam studirao ništa ima, ništa nema u njemu. Uglavnom, to je to. Malo Zagreb, malo vožnja. Ja sam rekao da je 2017, to jesam, rekao sam, na brzinu sam snimio to. Bijela boja, zahtjevna boja, ali šta da se radi? Šta da se radi, dobri moji? Ništa, eto, neću više vas daviti pričom i tušiti videom. Ja mislim da je video solidan i da ćete uživati u gledanju videa. Ekipa, mi se vidimo u drugom videu. Do tada ugodan ostatak ovog kišovitog dana u Zagrebu. Mi idemo sad na utovar, kao što sam rekao, i gas, ekipa, prema Europi. Europa zove. Ništa, uživajte mi, pa se čujemo i vidimo u drugom videu. Pozdrav i čao!